Dragi moji, pozdrav svima. Dobrodošli u video Kako videti očima ljubavi. Za početak ovog, kao i svakog drugog videa, prvo udahnemo duboko. Sakupimo ovaj udisaj, razne misli, brige, probleme, sva ta sećanja i naravno pitanja i potom ih otpustimo u bezuslovnu ljubav kroz izdah. I iskažemo bezuslovnu ljubav upravo tim sećanjima koje sada otpuštamo iz naše podsvesti. Dakle, hvala ti bezuslovna ljubavi što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A ja ću dodati i, a vi po svojoj volji, i žao mi je i oprosti, molim te, za sve što nije bila čista ljubav, od nastanka univerzuma danas, i u večnost šaljemo ovu našu molitvu i to je to. Dakle, kako videti očima ljubavi? I zašto bi neko od nas želeo da vidi očima ljubavi? Pa hajde da se prvo zapitamo, sigurno ste čuli, ostali pretpostavljam, ono kao čovjek je multidimenzionalna ličnost. E sad, mnogo ljudi možete shvatiti na mnogo načina, ali jedan od načina kako to možete shvatiti je da čovjek može posmatrati svaku situaciju, svako iskustvo, svaku tačku iz beskonačno mnogo uglova. I na neki način svaki drugi taj ugao mene je drugi deo mene. Na taj način mi smo svi jedno i možemo imati beskonačno pogleda na ono što jeste. Najlepši, najčistiji, najdivniji pogled i ono za što ja verujem da smo mi zaista dubinski predodređeni jeste pogled iz bezuslovne ljubavi ili iz naše božanske esencije ili suštine. Međutim, mogu reći prvo za sebe da decenijama nisam uopšte znao ko sam ja. Kažu taj mudri Sokrat je stalno postavljao pitanje ko sam ja ili govorio know thyself, spoznaj sebe. Međutim, najveći procenat nas ljudi nema pojma ko jest. Mi mislimo da smo recimo ovo telo ili ovaj mozak koji kao razmišlja ili tako nešto. Znači, prosto nemamo pojma ko jest. Kada bismo znali da zaista jesmo kreirani po slici Božjoj i da možemo živjeti sa čistim srcem i čistom dušom, tada, kada čovjek na taj način živi, on tada vidi očima Boga, vidi očima ljubavi i živi božanski život na zemlji. Ovo, da kažem, verovatno nam je daleko, ali možemo dosezati u određenim trenucima i možda verovatno sve više i više. Sve zavisi od nas koliko radimo na tome. I evo prvo kako to, a onda da vidite i šta se dešava kada od svih pogleda na svet izaberemo pogled ljubavi. I koliko je to najlepši pogled za nas lično, a onda i za sve ostale. Jer imamo uticaj na čitavu kreaciju u svakom trenutku. U zavisnosti od toga šta mislimo, osjećamo, kako se ponašamo, imamo trenutno odjekujemo u čitavom kosmosu. Dakle, prvo, kako to i zašto pogled ljubavi, zašto videti očima ljubavi? Često se pominje Isus Hrist, kaže kako je on, kao kako bi pogledao neke ljude, on bi ih video cele, video pune ljubavi, video savršene i oni bi bili, oni bi ozdravljali vrlo često, tako. Sve to su stvari koje se prenose kao znanja i to ne znamo da li je 100% tako ili nije, ali očigledno, čisto hiljadama godina prenosi, nešto tu ima, je tako. Evo vam moj pogled na to i kako sam ja to doživio i šta sam ja iskusio kroz svoju, neku da kažemo, suštinu. Dakle, pre jednu godinu nešto dana sanjao sam jedan san nakon neke Isusove molitve koje sam radio, kao neki meditativno-molitveni proces. Sanjao sam, prvo sam pred san video to, a potom sam sanjao neki san vezan sa tim. Znači, ikona je imala dva Isus Hristija tu, na jednom oku desnom je kao sve savršeno, a levo oko ima neko zadebljanje kao, i ono simbolizuje, ta ikona simbolizuje, i božansku i ljudsku prirodu čoveka. Znači, u svakome od nas nalazi se i ta božanska savršena i ta ljudska koja se smatra nesavršenom, odnosno ona jeste takva kako jeste, pa ona može da se, kao da kažemo, napređuje. Kako? Kako bezuslovna ljubav vidi nas, znači, recimo, Bog kako voli nas, ili ako imate ideju, bilo, ako ne verujete, ne znamo Boga, kao, kako
ljubav bezuslovna voli zaista. Kako bezuslovna ljubav voli drvo. Kako bezuslovna ljubav voli, ne znam, nebo. Kako bezuslovna ljubav voli sunce. E, kako bezuslovna ljubav voli čoveka. Znači, bez obzira šta je on učinio ovako, onako, ona ima razumevanje za njega, što je činio to tako kako jeste, jer je tad najbolje što je umeo i tako dalje. To bi bio pogled bezuslovne ljubave. E sad, to u prenesenom smislu, znači kada mi imamo taj božanski deo u nama i taj ljudski nesavršeni, znači da konstantno prihvatanje i bezuslovno voljenje tih naših nesavršenosti jeste bezuslovna ljubav koju mi težimo iz dana u dan. Iako težimo da vidimo život očima ljubavi i da volimo bezuslovno, to je naš zadatak, da iz dana u dan volimo nesavršene delove sebe. To je sigurno činio, tako to je moje osjećaj, to je činio Isus Hrist, zato on ima i ljudsku i božansku prirodu, a to imate i vi i ja. E, kada to sad znamo, znači, prihvatanjem i voljenjem ono što bezuslovna ljubav radi nama, tako hoćemo mi te sve svoje delove koji su kao nesavršeni. Zašto su oni nesavršeni? Jer smo, ne znam razlog zašto su nastali ti delovi, ali to bi za mene bila ta sećanja iz podsvesti. Znači, kada ne vidim očima ljubavi, nego ovaj svet vidim na razne načine. Što je ovo ovako, što ovo nije onako, zašto nemam ovo, zašto je onaj onakav. I milion razloga za naša nezadovoljstva iz dana u dan. Bezuslovna ljubav vidi savršeno. Apsolutno. I kada uđete u to stanje, sve vam je u redu, imate razumevanje za sebe, za sve, za čitav kosmos i sve vam je savršeno. Bukvalno vam je savršeno. Nije kao perfektno, kao vidite svrhu svega, razumete da je sve neka igra, da čak i kad se dešavaju neke ljudskim očima gledano strašne stvari, da i to ima neku svrhu i da to razumevate i tako dalje. E sad, šta se dešava i zašto čovjek ima toliko ogromnu moć kada dolazi čistog srca i kada je prepun ljubavi, kada gleda očima Boga, kada se odvaja od tih svojih sećanja, kada ulaže energiju da oslobađa se svega toga i kontinuirano nastoji da vidi očima ljubavi. Kaže, Bože, gledaj, vidi ti kroz mene, osjećaj ti kroz mene. Ljubavi, kako bi ti sada? Znači, nastoješ da se krećeš u tom smeru, to je sasvim dovoljno. Evo vam jedan događaj od prošle godine, u stvari ne prošle godine, pre par meseci. U stvari, evo vidite, pravo kažem, jeste više od par meseci prošlo. U svakom slučaju, baš mi došlo pred nego što sam snimao ovaj video, kad sam pitao, Bože, što bi mogla danas? Došao mi je video s naslovom, kako videti očima ljubavi. Dakle, pre nekoliko, eto kažem, meseci, dolazi mi poruka, ja, u stvari ujutro se ja probudim, kažem, Bože, kako danas mogu da ti služim? Tako već živim godinama, najčešće to se probudim ujutro i kažem, kako danas mogu da služim? I to dolazi, znate, tu rečenicu nekad sam doživljavao kao ja, samo je zavisno od moje svesti. Kad sam ja bio neslobodan, kad sam bio tako nezadovoljan, onda sam doživljavao reč služenja Bogu kao neku kao kaznu ili neku ropstvo. Danas smatram iz ovog nivoa svesti, koji god da jeste, gde sam mnogo slobodniji, gde sam svestan da smo mi svi deca ljubavi, da je to zapravo samo nivo svesti, da je to nešto najlepše što možemo da činimo. I kada to kažem, kada kažem kako mogu danas da služim Bogu, to je kako mogu da živim dan, da radim ono što volim, da uživam u njemu i tako što ja uživam u ovom danu i volim svoj dan, to je najveća služba koju ja mogu da pružim. To je najlepše. Znači, zamislite da sada svi mi da hodamo ovim svetom i volimo sve što jeste. Ovaj svet bi se trenutno pretvorio u apsolutni raj za svakoga. Dobro. Dakle, pre nekoliko meseci, dakle, ja to postavim pitanje kako mogu da zaslužim i puštam se u dan, je tako. Znači, ja biram da nosim svoj mir i da vidim što je više moguće svih mojih iskustava očima ljubavi. Ako ja vidim očima ljubavi, ja kažem, ja, kako ovo lepo, Bože, hvala ti što me napravio baš ovakvim, ja vidi kako ovaj komšija, baš ti hvala što on baš tu, baš ti njega stavio da mi pomogne kad treba, da ja njemu pomognem kad treba. Baš ti hvala što imam ovaj krov na glavom, baš ovakav stan, baš ovakve cipele, patike, baš ovakve prijatelje, baš i tako, što se bavim baš ovim zanimanjem kojim se bavim. I tako, znači prosto si u zahvalnosti, ljubavi i sve. I u jednom momentu stiže poziv, javlja se neka osoba u mom životu i kaže,
Marko, evo, postoji neki problem, da kažemo, zdravstvenog tipa, jedna osoba, da kažemo, meni relativno bliska, pa njegov sin ima, ne znam, lekari su mu konstatovali kao rak nečega, nema pojma. Veliki zdravstveni problem, to je dete u pitanju, 90 godina ili tako nešto, i sad cela ekipa ljudi tu, ja kad sam čuo tu informaciju, znači ja sam čuo tu informaciju, kako se ja osjećam u vezi sa tim? Kada bih video momentalno očima ljubavi da to sve je savršeno, mislim, da nema problema, je li tako? Međutim, ja sam ljudsko biće, ja sam, imam i nesavršenu svoju prirodu. I upravo transformacijom nečega, zašto se to dešava? Šta je to u meni? Šta je to u mojoj duši? Šta je to u mojoj podsvesti? Pa ja čujem informaciju da je neko bolestan na taj način i da otprilike cela grupa ljudi je tužna, žalostna zbog toga. To je moment da vidim kakva dva oka imam, razumete, da iskoristim onu Isusovu ikonu. Ta osoba meni kaže, ja sam pomislila, možda ti onim svojim, znaš, procesima raznim, možda nešto tu možeš da uradiš, kao da je znala, a jeste znala, to je osoba koja mene beskonačno voli i mi se srcima čujemo uvek. I zato ona čuje. Jer samo me voli, prosto nema tu nikakvog, čim voliš ti to je to, nemaš ti šta drugo da radiš. I ona meni kaže to, znači, eto, to je to, spuštamo slušalicu i evo kako izgleda taj proces, da vidim očima bezosnovne ljubavi. Ja zažmurim i zapitam se kako se osjećam ja u vezi sa tom informacijom. Znači, što je to dete bolesno, grupa ljudi je bolesna, odnosno tužna i žalostna zbog toga, svi su zabrinuti. I ja, tako. I ja to zamislim sve kao neki, kao pozorišnu scenu, kaže Shakespeare, the whole world is a stage, čitav život je pozornica, čitav svet je pozornica. I više me ne zanimaju same te fizičke osobe, niti to dete, niti bilo šta, nego samo kako se ja osjećam i kakve su moje percepcije tih ljudi u meni. Šta bi to značilo? Znači, ja sam zamislio te ljude na pozornici, tu sam ja, tu je to dete i takva je situacija. I samo se pita kako se ja osjećam. Recimo, tuga i žal. Već negdje dobrano imam izgrađeno u sebi tu osjećaj, bit će sve u redu. Šta god da bude, znači ishod A ili B, meni su, ja se nikad ne molim za ishod, nikada ne čistim da bi bio određeni ishod. Ja čistim da bude mir i Božja volja. Da ono što kažu, thy will be done. Međutim, u ovom trenutku, pošto to je nešto blisko meni, jel tako, osjećam određenu tugu i žal, kad pomislim da cela ta grupa ljudi će biti tužna i žalosna, još mi je teže. I oni se svi nalaze samo u mom umu, jel tako, u mom svetu. Nema veze direktne sa njima, razumete? Ne bavim se njima, ne pokušavam njih da lečim, da njima šaljem energiju, da njih nešto. Ne, samo se bavim sobom. Isključivo sobom. Ali u meni je čitav kosmos. Sa ovog nivoa gledano, sve je u meni. Svi problemi kosmosa su u meni i sva rešenja. I ja se pitam, šta, sad vidim, znači prvo uđem u to, osjetim stvarno dubinski, vidim tu neko razočaranje, veliku tugu, kao neka velika scena u kojoj su misli tih ljudi, oni su svi u meni i ja, je tako, koji kao, jao, zašto tako, Bože, pa eto, nije moralo tako, nije pošteno, nije pravedno, i vidim kako tu život se onako isisava iz tih ljudi i mene i kao nemamo radost, nepravda i tako, prosto gubitak životne energije, želje, radosti, prosto samo tuga i žali, bezvoljnost, letargija i slično. To bi se desilo, znači, kroz vreme da ja vidim kao neku pozorišnu scenu. Zatim šta radim? Pitam se, posle nekog vremena kad to istinski osetim, šta je potrebno ovoj sceni? Šta je potrebno meni i tim mojim delovima koji se nalaze na pozornici da bi sad da bi to bilo mir, da bi ti ljudi ponovo zavoleli svoj život i tako dalje. Šta je potrebno se doda ovoj sceni da bi bilo bar malo bolje, tako? I ja osetim, tu je potrebna majčinska ljubav. Kao neka božanska majka ili tako nešto, znači neka nežna ljubav. Kada smo puno povređeni na ovom svetu, emotivno, tako?
Nama je najpotrebnije nešto što će nas negovati, čuvati, paziti i samo će nas maziti, čuvati i puniti nas ljubavlju. Znači, i ja prosto to zamislim kako u sceni, sve se dešava u moje mašti, sve se dešava u mom unutrašnjem svetu. Ja pozovem nešto što meni reprezentuje tu ljubav Božanske majke i polako zamišljam, puštam film da se u meni dešava, šta se, kako ta majčinska ljubav mene i sve te ljude na sceni puni tom ljubavlju, nežnošću, brižnošću, kao bit će sve u redu, ne brini, sve je to sad sve tako. Znači, prosto svako dobija svoje i to traje određeno vreme. Ja to puštam sve dok ne vidim i sebe i celu scenu u svetlu. Razumete, u tom momentu kako ja završavam to otprilike, vidim da smo svi napunjeni svetlom i vidim sve kao duše, nezavisno od... Vidim, recimo, ajde, kao, vrlo jednostavno, kao da su svi napunjeni svetlošću. Te ista ta bića, te ljude, ja i ostali, kao da smo svi puni svetlosti. To su kao tela puna svetlosti. Eto, to tako nekako ja to video. I ne kao fizička tela. Ja ne znam da će oni biti zdravi, neće biti zdravi, da ću ja biti zdrav ili neću. Ali kao ja vidim njihove duše kao čiste svetle, pune svetlosti. Bile su nešto tamnije i poklonuli je i moja. E, onda smo se izdigli. I sad kao svetlimo i kao sve je u redu. I tu negde ja vidim sada, ja vidim kao što je Isus video, tako? Znači ja vidim, aha, kaže, ti si kreiran savršen i oni su kreirani savršeni. Ono što nije savršeno su podaci ili ta sećanja iz moje podsvesti koje kažu nije savršen. I ona kreiraju takvo iskustvo. U momentu kad sam ja otpustio ta sećanja i sada vidim očima ljubavi, ja kažem, aha, wow, vidim očima Boga, vidim očima ljubavi, vidim sve savršeno. I u tom momentu ja završavam proces i kažem, ha, kako se osjećam ja sad u vezi sa ovim? Osjećam potpuni mir. Osjećam potpuni mir. Više nema tuge, više nema žala. Bar u ovom trenutku. Ne kažem ja da to gotovo, znači otkud znam što će biti sljedeći put kada dobijam informaciju ovo ili ono. Ali u ovom konkretnom trenutku osjećam potpuni mir. I puštam to. Ja, i opet se vraćam u svoj trenutak koji kaže, ja, Bože, hvala ti što sam živ. Ne znam, znači kao, tu sad spremam doručak, uživam u doručku, uživam u svom trenutku i volim svoj dan. Šta se dešava? Kada vidite život očima ljubavi, kad ste ovome posvećeni, dešavaju se čarobne stvari. I u fizičkom svetu. I one zaista hrane i moju dušu, a verovatno i vas koji gledate ova videa, pa tamo kažu čarobnjaštvo, mađioničarstvo i tako dalje, to je stvarno nama dato da možemo svašta da učinimo. Sjećam se uvijek te rečenice Hugh Lena, kaže, čovjek koji dolazi, koji je poklonjen toj ljubavi, koji radi čistog srca, njegova moć je ogromna. I tokom dana, ja sam baš pustio to sad i da vidim, rekao da vidim baš kakve će informacije sada dolaziti. Ali uopšte ne razmišljam o tome, nego sad da će, možda će biti opet još gore, ne, kao gore, tako. Ne postoji dobro i loše na ovom nivou, to samo ja kao čovjek doživljam dobro i loše. A onaj drugi deo mene kaže, to tako jeste, ali šta mogu da učinim s tim, to je već, to je ljubav. I u svakom slučaju, prva informacija koja stiže do mene je kao da je ta osoba koja je meni javila se bolje osjeća, recimo. Pa sljedećeg dana druga osoba koja je s tim povezana je bolje se osjeća. I da, izvinite, još jedan moment sam zaboravio tu. Imao sam taj moment kako sam video kao da se ta svetlost penje do 100%. Ja sam tako zamislio, kao da sam neko na pumpi, svi mi tamo, nemam pojma, i onda sam tako zamišljao od 0 pa do 100%, dok svi se nismo natankali gorivom, i to je kraj procesa. Vrlo vidite, nekako, dečije, maštovito, razigrano, nigde to nisam pročito, nigde to su sve, znači, to dolazi iz neke lične inspiracije. Ali vi to možete ponoviti, probati, znači, se igrati. Bilo kom slučaju, tako. I u svakom slučaju, znači prva informacija je da je ta osoba koja je prvo to javila se osjeća bolje, kao mirnije, bit će to sve u redu, pa druga osoba. A onda stiže informacija da je potpuno promenjena dijagnoza i da je to sve suprotno, da je to potpuno, ne znam, benigno, da to ništa nema problema, kao da će to da se nešto rešava, to nema problema, kao to se dešava kod dece, ne znam, ovo, ono. Znači, potpuno drugačija informacija i potpuno drugačija takozvana realnost. A potpuno drugačiji život onda. Ne samo za to
dete, nego za celu grupu ljudi koji su uključeni u taj proces. Nastavak. Ja sam konkretno u tom mom meditativnom procesu video, kao igrajući se, video sam u percepciji u tu jednu osobu, kao moje mašti, kako se spušta njegova majka s neba i ona ga hrani kao ljubavlju. Razumete? Znači, to je tako. Se meni pojavila slika kao... I on se meni javlja, recimo, dva dana kasnije i kaže, kaže, Marko, neverovatno, zamisli, kaže, prvo, pre nego što sam zaspao te noći, onako dok sam između sna i jave, kaže, video sam tebe u sobi. Odjednom kao pojavio se tu u sobi i iz tvog oka je sijala, kaže, oko je izgledalo kao ono Božje oko koje ima na vrhu crkve, znate ono koje sve posmatra. I, znate, pazite, on samo vidi percepciju, to nisam ja zaista. Znači, ali to tako radi, to je zapravo božanska ljubav iz njega. I kaže, to je mene punilo od 0 do 100%. Ja sam pustio da to ulazi u moje srce, kaže ta neka svetlost, a onda sam sanjao svoju majku koja je to kao tako radila u snu i tako dalje. I vidite kakva veličanstvena priča koja služi tu da nam, samo ja smatram da njena, ona služi da nam pokaže kako sve to radi, otprilike, da nas inspiriše i kaže, slušaj, imate mogućnost. Čisti, na koji god hoćeš način, kreiran si savršen po slici Božije, ti i svi ostali, ono što je problem između, jesu podaci iz podsvesti, gde se nalaze u meni, u mojoj podsvesti. I moj zadatak, ako hoću da se nešto promeni u tom spoljašnjem svetu, u spoljašnjem životu, da to promenim u sebi. Kako? Voli. I sad nađi praksu svoju i voli beskonačno. Ali vidite kako se to, kad se radi duže, onda dolaze tako neki tvoji alati, tvoji načini, zaista maštoviti, cilj je da otpuštaš, ti se ne moliš za zdravlje, ti hoćeš da vidiš očima ljubav. I evo sad mi pada na pamet još jedna pričica, čisto kao, evo juče sam video sa svojim prijateljicom, koja kaže, Maki, zamisli pre nekoliko dana, hodem ja, ne znam, po stanu, nosim, kaže, slušalice da me deca, kad ja slušam nešto, da mi, kao ne smeta mi, mislim, ispadne mi jedna slušalica i sin zgazi i ošteti puno slušalicu. I ona slika slušalicu, ne znajući zašto, jednu od dve, i pusti, prosto, kao, pa dobro, koristit ću ovo jednu, i nastavi ona i tako izvodi, kaže, psa nekoliko dana kasnije na ulicu, i kaže, dok sam čistila izmet, tad ugledam pored isti model slušalice i istu, recimo desnu, onu koja je njoj potrebna, ona koja je bila zgažena. Isti model slušalice, isto sve podigne je, jedna jedina slušalica, nema druge, na ulici, pored tih psećeg izmeta, tako, dok je ona čistila, dobila je svoju slušalicu, ubacila tamo i savršeno pristaje. I ponovo ima dve slušalice koje savršeno radi, koje su došle na taj magičan način. To vam je identično. Nema razlike. Nema razlike na tom nivou nule. Znači, živiš život očima ljubavi, želiš da živiš, voliš i takve stvari se dešavaju. Tako da, ova tema je došla ovako zato što sam hteo da napravim i radionicu na ovu temu. Tako da, evo da znate, evo, pošto dugo nisam pravio radionice uživo, 11. maja, to je subota, i ideja mi je sada u narednom periodu da svake druge subote bude neka radionica. Znači, uživo. A pravit ćemo i uživo i online. Znate, već sam počeo neko vreme, da uživo, ali će biti prenošen. Tamo ja stojem pored laptopa, pa ima i mikrofon, pa se to neko lepo prenosi. Dakle, početak će biti recimo 19 časova i trajaće recimo 2,5 sata. Cena će biti 3000 dinara za ljude koji su iz naše zemlje, iz Srbije. Za sve druge, 30 eura. Poslijte mi poruku, pa ću vam poslati detalje kako te uplate i sve to. I to je to. Znači, ukoliko želite, pošto ovo najvažniji zadatak koji imamo, najvažniji zbog nas samih, da vidimo život očima ljubavi, da budemo ispunjeni, srećni, zadovoljni, da se krećemo nadahnuti, da radimo iz te božanske inspiracije, da te nadahnjuje Sveti Duh svakog dana, da kao, aha, imaš osjećaj svrhe, imaš osjećaj ispunjenosti, ja služim životu, ja služim Bogu, baš je to predivno. Ja volim ovaj život, ovaj svet, pa onda to neki ljudi prime, pa i oni nadahnuti budu time i tako to se širi, nema ništa lepše od toga.
Dakle, ukoliko vam je potrebna pomoć na ovom polju. Eto, tu je ta radionica, dakle 11. maj, 19 časova, bit će recimo 2 do 2,5 sata. Na toj radionici, kao i uvek, radit ćemo i neke, malo ćemo pričati nešto teoretski, i radit ćemo i duboke iscjeljujuće meditacije, da kažemo na tu temu. I to vam je to. Eto, dragi moji, želim vam čaroban dan, okean ljubavi i radosti, i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, molim te, život te moli, ti zaslužuješ da vodiš veličanstven život. I hvala ti za to što postojiš. To je to. Ćao.